Danas imam najveći proliv na svetu. Ili zapravo lažem da ne bi išao u školu. Probudili smo se jednog sjajnog jutra, a previše si ja. Sve izgleda super, zar ne? Osim što nas nešto boli stomak. Čekaj malo. Realno kad te boli stomak, prvo što uradiš jeste da odeš u WC, ne vidiš da li možeš. Znate i sami šta, samo malo, gde beše WC? Sećate se da smo u ovoj kući radili najluđe stvari. A danas ćemo izgleda morati da kakimo. Gde WC? E, evo ga ovde. Malo nešto lepši WC danas, pa da probamo. Idemo. Jel može? Pogledaj ovo faca, to ti je ona faca kad ne može. E, uspeli smo plus 0.4 govanca. Sad ćemo da pustimo vodu i jel nas prošao stomak? Čekaj, zašto onda da čuješ kao krčenje stomaka? Idemo da vidimo sa tatom šta on kaže, da li da idemo u školu ili ne. Ćao tata, imam da te pitam nešto. Malo me nešto boli stomak. Šta ti kažeš, da moram u školu ili ne? Sine, ne verujem ti. Evo, ladno mi ne veruje. O, gledaj ovo, Nik ima neki metar za govanca i može da izmeri tačno koliko smo izbacili. Oha, 0.4. On zna. Morat ćemo da probamo opet, tata, veruj mi. Znači idemo sada da probamo opet da vidimo koliko će da izađe. Malo pre 0.4, sada će izaći bar 1, bar 1.5. Ajde, molim te, 0.4 opet. To je loše. Eat the poop, nemoj da me zezaš. Okej, ovo je postalo ludo. Ja ću sad ovo morati da pojedem, a ne da pustim, fuj. Jel me zezam? I čekaj, što sad ću imati više, jel da? Daj, nemoj da me zezaš. Ako vetar bude pokazao više, ja ću poludeti. Izvodio je test da vidimo koliko je sad. I trenutno je 1.2. Ovo je radilo. Daj, nemoj da me zezaš, ljudi. Uzet ćemo čekić i razbit ćemo WC šolju. Bam, to je to. Pazi sad ovako. Dobili smo plus 1.4 zato što smo razbili. I sad su sva govanca izašla napolje. Oh my god, ja ne mogu da verujem šta ja radim. Ok, ajde sad da vidimo. Tate, izvadi vetar da vidimo sad koliko je. Ovo je poop test, tako se zove. I trenutno imamo 2.6, ljudi, ovo je radilo. Ali sine, ovo još uvek nije dovoljno. Pa kako nije dovoljno? Imam ja plan, treba nam još. Pazi ovako sad. Kaže igrica da možemo bilo gde da uradimo ovo. I sad je sve postalo od govanca. Da ne, ljudi, cela kuća će biti od govanca. 1.7 dobijemo svaki put. Ovo je previše čudno. Ovo je... Nisam očekivao da je ovoliko čudno. Uništili smo 2 od 6 knjige koje će nam kao što vidite podići, tako da moramo da pronađemo svuda. I na svakoj kada uradimo dobijemo 1.7. Jer ti mene zezaš, ljudi, ne pokušavajte ovo jer vam neće raditi. Vaši roditelji sigurno nemaju govance metar. To ne postoji, ja nikad nisam čuo za to. U, vidi kako je lepo napolje. Sad ćemo zatvoriti prozore da niko ne osjeća ovaj smrad. Zato što kao što vidite po cijeloj kući ću sad... Znate i sami šta. A sada ako ostavite like, čuće se zvuk prdeža, ljudi, dešalim se. Ostavite ga za 3, 4, sad! Jeste čuli? Ako ostavite subscribe, čućete dupli. Možete to uraditi sad i... Kao što ste čuli, dupli prdež ste napravili, ja ne mogu da verujem. Ovo je pretposlednja knjiga i treba nam još jedna. Evo je ovde u hodniku. Ja ću samo morati da obratim pažnju da su uvek zatvorena vrata od tati da se obe čisto da ovde skonta. Gle, ovo sad. Prezuđi i zatvori. Uf, dobro je. Petar je izvučen i koliko imamo? Imamo... 12.8. Okej, podiže se jako. Ovo još uvek nije dovoljno da ostaneš u kući. Pa koliko treba? Koliko treba govanca da izađe kako, brate? Nemam više gde da kakim. Stani, imam plan. Kao što znate, WC šolja je mala i uništili smo je potpuno. Tako da jedi da WC stvari lavabo, ali to je isto malo. Šta mislite? O kadi? My god, ako uspem da izbacim sve u kadu, to će biti ludilo. Ne! Okej, hoće uspeti? Nemoj, molim te, ako ovo uspe, ljudi, neće mozak da eksplodira. Pogledaj ovu facu, eksplodirat će mu glava. Alo? Ne, ovo je nešto najsveštije što sam ikad radio. Joj, ljudi, zatvorite nos, umrećete, brzo zatvori vrata odavde. Dobro, sve okej, malo sam šutnuo ove. Šutiram ih svuda po kući, nisam treba da uništim WC šolju, sad imam gde da, znate sami šta, dobro je, zatvorio sam. Ljudi, u tatinoj sobi svuda ima ove neke crne tačkice, znate i sami šta je to, to su neke mušice, verovatno. Sine, šta to smrdi, kreći, kasniš. Ma ne kasnim, tata, samo vadi metar da vidimo, imam ja plan, da vidimo koliko je sad, i na metru piše, koliko? 17.8, ljudi, ja ne mogu da verujem. Ide još gore. Tate, je li to dosta? Je li dosta? Još uvek nije dovoljno da ostaneš kući. Pa kako nije, šta da uradim? Šta sledeće da uradim? Morat ćemo da se mnogo uospiljimo. Ljudi, stanite! Veliki pozdrav na Strahinju! Kome je stigla nova Rockfam jakna? Kao što vidite, ima i ostatak kolekcije. A vi mi šaljite vaše slike čim vam stigne jakna. Da i vas pozdravim u klipu kao Strahinju. Sada je jakna na šopu, iako ne znate, izašao je šuškavac koji je perfektan za proleće. Zato mi šaljite vaše slike čim vam stigne na kućnu adresu, bez obzira da li vam je stigla jakna Dux Majca, pozdravljam sve. Tako da obavezno ostavite subscribe da ne propustite kad stavim vašu sliku u sljedećem videu. Imam plan. Pazite ovako sad, u garaži ovdje imamo nešto za vodu što ćemo sad da uključimo. Uzet ćemo ovo i raspit ćemo ga. Bam! I znate šta? S obzirom da smo sve u kući uništili, možemo da odradimo našu nuždu u ovim ovdje cevima. Da li će to da radi uopšte? Ne.
Zašto smo? O, plus 7. Ok, ispali smo odavde. Cool, sad niko ništa neće osjetiti. Osim što su sad ove mušice svuda po kući, kao što vidite, sve crne tačkice. Tata, ajde meri sad. Da vidimo koliko je sad, koliko je sad i da li će biti dovoljno. I trenutno imamo 24,8. To je dosta. Počeli smo sa 0.4. Sad imamo 24 glavaca. I jel dosta? Čekaj, stani, šta se desi ako upalim tuš kabinu? Izlazi gocers! Ne, nemoj da me zezaš. Sad bukvalno ne izlazi voda, neko izlazi ovo. Ne, meni se povraća. I također, čekaj, ali ovdje isto? I ovdje isto. Dobili smo plus jednog ovaca zbog ovog, ja ne mogu da verujem. Joj, samo da tata ne izađe iz sobe. Gle, našto liči kupatilo. Ok, brzo, brzo, brzo. Da vidimo, ovo postaje jako čudno. Idemo sad da mu kažemo, dobili smo plus jednog ovaca zbog ovog, jer me zezaš. I, šta kažeš sad? Izvadi test da vidimo koliko sad imamo. Trenutno imamo koliko ovaca. I 27,8. Ljudi, podiže se polako. Koliko će biti? E, možda će sad biti dosta da ne idemo. Nije dosta! Kreni! Oh my god, jel me zezaš? Imam plan, znači prijatelje. Znači prijatelji mogu da mi pomognu. Ako dođu prijatelji i kakvi kod nas, možda ćemo dobiti još više. Čekaj, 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 gdje je telefon? Evo ga telefon ovdje. Ok, koji broj da zovemo uopšte? Broj prijatelja nam je 45123. U redu. 4-5-5-1-2-3. Da vidimo. Halo, halo Marko. Samo ti kažem, molim te dođi kod mene, imam nešto za tebe. Izgleda će da dođe. Čekaj malo. Stani, stani, stani. Ljudi, možda smo uspeli. Došli su svi! Ok, ljudi, došli su nam. Bukvalno su prijatelji i svi su se pohakili u dnevnoj sobi. Plus 10, plus 10, plus 10. Oh my god, šta se dešava? Ljudi, šta se dešava u mojoj dnevnoj sobi? Jer ti mene zezaš? Ovo nije trebalo da se... To je trebalo da se desi. Ovo je i bio naš plan. Oh my god, ljudi, jer ti mene zezaš? Ajde sad kući. Idite kući, molim vas. Ljudi, naša dnevna soba je potpuno uništena. Pogledajte, zidovi su skroz od komacata. Znači sve, plafon, sve. Povraća mi se. Ok, idemo kod tate da mu kažemo. E, tata, pazi ovako. Ajde, izvadi sad metar, mislim da... Ne, sine, nemaš dovoljno. Ma, imam dovoljno, samo vadi. Vadi metar odmah. Ne, neću ni da merim, znam da nemaš dovoljno, kreni u školu. Ok, e, sad ćeš vidjeti. E, sad ćeš vidjeti. Pazi ovako sad. Možda nije bilo dovoljno po podu, po plafonu i po svim zidovima. Znam da vam se povraća od ovog, ali pazite ovako sad. Mi imamo bazen nazad. Gde je bazen? Sećate se da ovdje negdje bio bazen? E, pa naputit ćemo govancima ceo bazen. Gle, ovo sad, jeste spremni? Idemo, 3, 4, sad. Ne znam da li ću uspjeti ovako. Čekaj, ko će da dođe uopšte? Ne mogu ja sam, nekog zovemo. Tu pomoć, dođite. Da vidimo ko će da dođe da nam pomogne, ljudi. Došte su upravo... Krava. Da li me zezaš? Dolazi nam krava, ljudi, u pomoć. Nemoj da me zezaš, pala je bukvalno s neba. I pogodite šta? Ona će sada napuni bazen jer ja bukvalno ne mogu. Previše je to puno. Oh my god, plus 200 kovaca, gle, ovo puni se polako. Ljudi, ja ne znam šta se dešava upravo, ali moj mozak će skroz da eksplodira. Jer sad kad odemo na metar, imat ćemo bukvalno 200. Hvala kravice, vidimo se. Što krava ide u vazduh, to mi nije jasno. Ali okej, okay. Ovo više nije kuća, recimo, Dexa. Ovo je kuća koja se zove Govance. Bukvalno kuća Govance. Ajmo sad kući. Meni se povraća, svi zidovi su... i podi sve. Tada, kako ti ne osjećaš ovo? Mislim, ništa, ništa. Ajde sad, izmeri. Ladno je uzeo to uzeo je metar na video. Sad imamo tipa 300. 100% imamo 300 govanaca ili da? 327. Pogodio sam. Ali sine, ni to nije dosta. Kreni. Oh my god, ovo će biti opasno. Jedino što sad možemo da uradimo je da zatvorimo sve prozore kako bi se ovo sve utopilo. Već su 4 prozora zatvorena jer sam ih ja već zatvorio. Tako da ćemo zatvoriti 2 koje su ostale. Jedan i još jedan. Gdje je posljednji prozor? Možda kod tate u sobi. Da, kod tate u sobi. Bam, to je to. I znate šta je sad plan? Da se sve ovo otopi. Kreće onda svuda lako da klizi po kući. Uključit ćemo i lampe. To je svetla, zato što kao što znate, svetla također zagrevaju. Tako da će sve da se otopi, bit će bukvalno sve kao čokolada. Znam da se možda sad povraća i meni se povraća, ali ljudi, vjerujte mi, ovo će raditi 100%. Treba 5 svetla da upalimo. Gde je posljednje svetlo? Vidite još negde. 100% ima kod tate. E, kod njega je uključeno. Okej, kod mene smo uključili sad i još jedno svetlo, vjerovatno u... Koje svetlo je ostalo? Možda u garaži? Da, u garaži je ostalo svetlo. Bam, to je to, upalili smo sve. Pali sad će sve da se otopi. Plus 500 kovanceta smo dobili zbog ovog. Da, jel moguće? Sine, zašto je odjednom tako toplo? Ma ne brini ništa, tate, imam ja neki plan. Samo izvadi metar da vidimo koliko je sad. I sad smo... 827,8. U redu. Čisto da znaš, sine, to još nije dosta. Pa kako nije dosta? Sve će biti. Znači sve će biti uništeno. Pazi sad, idemo ovako. Vidi kako lepa bela sofa. Jeste spremni? Postaće brown za 3 sekunde. Bam, to je to brown. Okej, 250. Vidite ovaj lepi zeleni tepih. Ej, lepi zeleni tepih će postati lepi brown tepih od čokolade. Ukusno. Bam, idemo ovde. Mislim, to je već brown, ali možda postane svetlije bla. To je tamnije. 150, u redu. Imamo ovde kod tate, imamo neke dve. Ništa ne brini, tata. Ovde ja nešto radim. Samo se ti opusti. Idemo ovaj. I to je to, možemo sada kažemo za metar. Sad samo izmeri pa ćemo da vidimo koliko sad ima. Da vidimo da će to biti dosta da ne idemo. 2100. Ja mislim da ovo dosta. Loše misliš. Ajde, kreći u školu. Pa kako opet? Bukvalno se ne vidi više. Vazduh je postao skroz brown. Vidi na šta liči moja kuća, ljudi. Celu kuću ćemo uništiti. Ali očigledno to nije dosta. Pokupit ćemo sve cveće na polju. Znači imamo 10 cveća. Napravit ćemo jedan lep buket i to ćemo da odnesemo tati. E, ispalo mi je. Ne, da to ćemo. Jel me zezaš? Hoćemo mi to njemu da odnesemo?
odnećemo mu ovo jer on nama ne vjeruje da imamo problem. Ali ja praktično ne lažem, ja sam sad skontao da ja uopšte ne lažem ovo, jer kao što vidite cijela kuća je pretvorena, samo što tata nama ne vjeruje, razumete? Evo izvoli, jel ti sad jasno? Oh my god. Lik će da umre, ispovraćao se. Fuj, šta je to? Izađi iz sobe. Ako to nije bilo dosta, treba nam fontana. Aha, fontana je ispred, nisam ni skontao. Ja sam mislio da će samo naša kuća biti uništena, kao što vidite, ne, i okolo ide sve. Plus 690 smo dobili. Vidi, ako sad nije dovoljno, ne znam kad će biti. Da vidimo koliko je sad. Please, please, please. Dosta. 2800. Ma to je dosta. Tata, ja sam zakasnio, sad nema ni smisla da idem u školu. Zakasnio si. Sad ću te lansirati u svemir zbog toga. Jesi siguran? Ne. Iskreno ću stvarno otići. Bukvalno se sve trese da ćemo razbiti našu planetu odavde. Ne, uništili smo celu planetu i plus 999.000 smo dobili govanca. Okej, sad očigledno ne moramo u školu. Kao što vidite, privukli smo celu planetu na našu. To jest ovo je govance planeta, očigledno. I sad možemo da ostavimo kod kuće. Hvala tata. Ja ne mogu da verujem, cijela planeta je postala jedno džinovsko govance zbog nas. Ja ne mogu da verujem. Svi kliknite gore na sledeći video i ne zaboravite, nove jakne sada na Rockfam Shopu.